ni majka je više ne razume. Odmah nakon Maje Marković i Alena Hadrović je Marija Kulić komentarisala ponašanje svoje ćerke Miljane, koja je posebno sudila. Mariji se nije dopalo što Miljana unosi velike količine alkohola tokom žurke, pa joj je satratan sramota. Najodvratnije je videti žensku osobu alkoholičara koja se onako tetura i ona mi onda potvrdi da neće popiti ni kap alkohola, ali ono za novu godinu je bilo katastrofa. Ona je majka, ćerka i sestra, ja joj to sve vreme objašnjavam. Nije joj to potrebno jer se blamira, ponižava, nervira sestra i oca, nema granicu, komentarisala je Marija. Ona se vratila u belu kuću i opomenula Miljanu za ponašanje, ponovo je sve što je rekla u radiju.